Georgije, dobar dan. Pomaže Bog, dobar dan. Bog vam pomogu. Evo šetam ovdje, pored ove divne česme na Banovom brdu. Ovdje ima, sretno smo se ovdje ispred ovog malog tržnog centra. Tu je jedna interesantna trafika koja prodaje neki manastirski med, neke lepe proizvode. To ćemo nešto malo kasnije. Dobro, tu su komšije sa svojim proizvodima. Ja sam čuo da ste vi dobošar. Otkud dobošar ovde na Banovom brdu? Pa ja sam sada u gostima u Beogradu, a u svoje vreme kad sam bio mlađi, bio sam amater. Bio sam u Kulturno-umetničkom društvu u Srbobranu i tamo sam na sceni dobošario. A posle kada sam bio stariji, već onda sam jedno vreme čak i bio za Kobasicijadu, za Zelenu stazu Vojvodine, za Rakijada u Kovilju i tako. Bio sam promoter za njih i dobošario. A šta je bilo? To je bilo šta se dešavalo tada. Rakijada, Kobasicijada, za Turiju. Znači vi ste zapravo bili dobošar na manifestacijama. Jeste. Čuo sam da ste osvojili neku nagradu na takmičenju dobošara. Kad je bilo takmičenje dobošara u Banatu, bilo je iz Rumunije, iz Mađarske i onda su dali nam temu kao bit će festival dobošara. Ja sam se prijavio i napisao sam tekst koji ćete čuti, a to je bilo tema pelcovanje životinja. Kako ste postali dobošar? Pa, kad sam bio amater u pozorištu u Srbobranu, onda od onih profesionalni glumci, Deda Ivan Hajtlo, on je mene odabrao da bi bio dobošar i uvek mi je davao neke tekstove, a između ostalog i sad ovo što ćete čuti, to je iz onih starih vremena, pošto kad god nije bilo radije ni televizije u selu, onda sve novosti je dobošar išao kroz selo, dobošario jedan stariji čovek i on je išao od roglja do roglja i onda je govorio oglase, što bi rekli, i tako da je dobošar to sve novosti kazivao. To mu dođe nešto kao prvi spikeri, ako sam dobro... Bukvalno tako, jeste. Eto, to je to. A vi ćete sada čuti šta je bilo kad god. Ajde da čujemo kako je to bilo nekako. Dobošar je uzeo doboš i išao kroz selo i kad stane na rogalj, okupe se i on dobošem udara i oko njega se okupi puno naroda. I on onda kaže: daje se na znanje i taki se obznanjiva prisutnom narodu. Opominje se narod da se noćom posle 10 sati ne sve po šorovima vikati i pevati, jer bo od tih persona, dakle od onih što noćom vičedu i pevadu, raden svet ne može na miru da spava. Ko se uvati, bit će kaštigovan ako ne može platiti globu. Zabranjiva se u buduće guranje dragača po flasteru, jer bo se kvari do ciglje. Ko gura, nek ne gura nuskuće, već sredinom puta, to jest s one strane šarampova. Taki su od danaske saobraćajni propisi. Ko se gornjeg ne bude pridržavao, taj će zdravo nagrajisati. Zabranjiva se dovikivanje, bezobrazni reči preko sokaka, da se deca ne učidu lajati. Ko ima kome šta da opsuje, nek ode kod dotičnog u avliju. A ako se strefi da po tim pitanju budne biven, opštinska vlast se neće miješati, jer bo su to što kazni privatne stvari svakog pojedinca. Opominjedu se meštani da ne pušćadu na jesen po šorovima marvu i ostale životinjske fele, jer bo se može strefiti da ove pojedu prelaze od kukurzovine, pa ćemo onda svi morati gancati po selu preko blata u Bircus. Kuršmit Kobilarov javlja depešom da sutra špricuje i štroji u bikarnici, živinu ne sad, to u drugu nedelju. Avram Švarc javlja da plaća za čisto perje 29 kg, a sitno prano 36 dinara što se odvaja, a mokro ne prima. U naše selo stigo cirkus, bit će zdravo, smiješno i veselo. Igraćedu, pevaćedu i sviraćedu.
dva će do se Avgustina bekeljiti jedno na drugo, a dva će do se majmuna šopati sa smetlama po žici dok se ne postrovaljivadu. To će biti zdravo smiješno. Devojke što igra do požici držat će do rukama kišobrane, makar da pada, makar da ne pada kiša. Cijene ulaznica. Sedenje 2000, stojecki od naprijed 1500 dinara, a stojecki od natrag 1000. Čučanja neće biti. Kuršmit Kobilarov javlja depešom da sutra špricuje i štroji u bikarnici. Kjere oma ujutru. Živinu, ne sad, to u drugu nedelju. Kjere, svi fela se moraju pelcovati, male i velike i one salaške sa čičkovima i buvama. Gospodske pudle obavezno. I to da i gospoje dovedu. Lovci koji imaju skupe lovačke kjere i hrtove sa ginekološkim stablom pasa, ako ih ne dovedu na pelcovanje, platit će zdravo veliku globu, a mogu i da do apsa stići. Pelcovanje kjera je obavezno, rad besnila, da ne pobesnidu. Ne smu se ostaviti da idu sokakom, da budu lutalice, da i šinter ne bi morao vatati. Cijene se ne znaju, to na licu mesta. Oni što dovedu kjere posle pelcovanja, iako svrate sa kjerom u bircuz, neka paze na svoju kjeru i odvežu i vode kući, a ne tuđu, jer taki gazda će biti više pa i kjera. Ko čuo, čuo, ko nije, nek pročačka uvo. Ajde u zdravlju. Tako je to bilo nekada. A dobro, kažite mi, kakav je za to jezik? Ja sam pola razumeo, pola nisam. To je vojvođanski, što bi kazali. A u Vojvodini svi jednako divanima. A to je rečnik pre 100-150 godina. Ako sam ja dobro razumeo, tu je bilo i nekih saobraćajnih pravila i pravila ponašanja kad su kjerovi. Da, to je bilo one kolica, to se zovu dragače. Pa ko gura da ne bi one ciglje što su, onda je bilo pravilo da ne gura nuskuće, već po prašini pored jendeka. Eto, tako je bilo. I one kjere što su da se pelcuju, morale su se pelcovati. Nije bilo lutalica ko danas. A dobro, šta je to marva mogla da pojede put? Kako može put da se... Dobro, mi znamo da se u današnje vreme put pojede, ali na neki drugi način. Pojede ga vreme, zato što nije dobar asfalt. A onda nije bilo asfalta, bilo prašina. I onda su stavljali kukurzovinu da bi prelazili preko. Onda kad marva ide, krave, one onda malo drpnu, pa mogu i da pojedu. Zato je to bilo kao propis da se pazi, da ne bi pojele. Kaže, kako ćemo onda ići preko ulice kad nema prelaza, jel? Krave pojele kukurzovinu. Eto, tako je to bilo. To je sve smišljeno, a i to je i koristilo upozorenje jedno, kako da se ponašaju žitelji sela. A kažite mi, koliko ste tih objava pročitali do sada? Bog zna. Ove tekstove što ste čuli, to je bilo na sceni više puta, jer kad folklor igra, kad se preslače za drugu narodnu nošnju, onda mora nešto da se dešava, ili neko da peva, ili nešto da se dešava na sceni, onda ajde, dobošar, ti ćeš kazati, šta je onda to, koliko eto to traje 5 minuta, oni za 5 minuta se presvuku iz Bačke nošnje u Šumadiju ili obrnuto, i tako da sam ispunjavao program. Eto, to je bilo. A sad nam kažete, ovdje smo se našli kod ove lepe radnjice, šta je ovo? I meni je drago, i ja sam bio zastao, pa čak sam i kupio ovog divnog meda što ovdje ima u ovom kiosku. Tu ima i meda od bagrema, ima čak i mleč, ima svašta, svakakvog meda, ima i rakije, a ima evo ovdje kako vidite svakakvih proizvoda što koriste u domaćinstvu. Tamjana i briketa, eto to bi bilo, u ovom kiosku se svašta prodaje koji radi ovdje na Banovom brdu svaki dan, sem nedelje. Eto, to bi bilo ukratko. Eto, vama još jedne objave. Da, eto, to je još jedan plus, daje se na znanje. Eto, to je to.